Radi se o ekipi koja je obezbedila plasman na kup, koja je u dobroj formi, tako da ne očekujem ni malu laku utakmicu. S druge strane, mi smo pobedili Megu, digli smo samopouzdanje i očekujem pobedu i da najbolji način završimo ovaj deo sezone. Došlo je taj trenutak da odigramo poslednju utakmicu u ovoj kalendarskoj godini, koja je bila za nas jako uspešna, tako da želimo da završimo na taj način ovaj deo sezone. Pored toga što nam je ta pobeda važna i zbog nekog mira i jednostavno da možemo za drugi deo sezone uz neke korekcije do kojih će doći, da se mirno pripremamo za drugi deo sezone, važno nam je i zbog nekog rezultatskog salda.